Na takmičenju je učestvovalo više od 140 takmičarki iz 13 klubova iz jugoistočne Srbije. Pirotski klub, koji je bio domaćin takmičenja, predstavljale su ekipe u dve kategorije. Ekipa starijih pionirki osvojila je drugo mesto i plasirala se na državno prvenstvo u C programu koje će biti održano u Negotinu. Najmlađe pionirke Pirotskog kluba, među kojima je bilo mnogo debitantkinja, nastupile su u dve ekipe i osvojile 8. i 13. mesto. C program je najmasovniji gimnastički program u Srbiji, u stvari rasadnik talenata koji posle nastupaju u daljim programima i napreduju sa svojim daljim vežbama, ali ovo je jedan bazični deo koji mora da se prođe i da se dođe do izražaja. Kolege, čuo sam komentar, uvek vole da dođu u Pirot zato što smo infrastrukturno najpristupačniji. Velika hala, koncentracija, gledalište na svom mestu, nema guranja, takmičari mogu da pokušu svoje vežbe kako valja, sprave su jedne od najmodernijih u regionu, tako da mogu da vam kažem što se tiče C program, imamo fantastične uslove i uvek kad se dostavlja kalendar, obavezno je da su Piroćanci domaćini bar jednog takmičenja. Tako da, što se tiče A programa, želja nam je da uskoro organizujemo Pionirsku gimnastičku ligu u Pirotu, obzirom da imamo uslove i u tom domenu. Klub je minulog vikenda obeležio 7 godina rada i postojanja. Ovo je individualni sport, izdržati, pregoreti sve one situacije, pa su tu neki sitni povredice ponekad, pa pad samopouzdanja i svega toga. Ali mogu da vam kažem da nije jednostavno držati sportistu od pionira do seniora, to je jako dug proces, u drugim sportovima je malo drugačije, od kadeta se kreće juniora pa može da se napravi neka sportska referenca. Naš klub je jedan od masovnijih u Pirotu i po nekim normativima smo jako zadovoljni kako napredujemo i postavili smo standard sa oko preko 100 vežbača koje imamo trenutno u klubu, u nekoliko različitih kategorija, škola, gimnastike, takmičarski programi. Zadali smo zadatak i našim kolegama iz regiona da vide kako se radi. Jedini smo klub koji 50-50 ima što se tiče članstva i mušku i žensku sportsku gimnastiku, što nije slučajno sa drugim klubovima. Stefanović kaže da imaju odličnu saradnju sa Gimnastičkim savezom Srbije.